Poštovani gledalci, polako se približavamo kraju naše emisije, a za sam kraj koleginica Marija, koja se trenutno nalazi na bazenu, organizovala je nešto jako lepo. Dakle, sledi nam jako lep prizor. Koliko mogu da primetim, u društvu je prelepih devojčica i čini mi se da je u pitanju plesna grupa. Marija, jesam li u pravu? Lolica, ja te trenutno ne čujem, ali evo, volela bih za sam kraj našeg današnjeg druženja i jutra sa bazena da najavim plesnu školu Illusion. Malo čas smo sa njima razgovarali, a one su nam nešto pripremile, jednu zanimljivu koreografiju. Timo ćemo današnje jutro sa bazena završiti naše današnje druženje. Samo da kažem da je vrlo toplo, ovde je sve više kupača i da podsetim da je danas Sveti Prokopije. Uvek je na ovaj praznik nekako posebno toplo, a narodno verovanje da se danas ništa ne obavlja od težih fizičkih poslova. Eto, toliko od mene, a u nastavku gledamo grupu Illusion. Ovo je bilo zaista sjajno, prava poslastica za kraj našeg druženja, plesna grupa, preslatke devojčice, fantastična atmosfera na bazenu, koliko smo mogli da primetimo, izvele su ovu tačku za kraj našeg druženja. Ja se zahvaljujem koleginici Mariji, zahvaljujem se kolegi Nebojši Kostadinoviću, snimatelju koji su od 9 do 11 sati pokušali slikom i pričom da nama dočeraju kakva je atmosfera na Jumkovom bazenu.